Pa imam, ne, nema tu, bravo, nema. Pa da. Pa ne vrednem, te ne vrednem, pa nema ništa. Pa šta da radim? Pa ne, ima ona rešenje sudsko koje postekle 8. žunica. Znači, 15. dan. Pa ja sam želim po izbaciti, a ja vlasni stane, da se ja isam im, da sam izbaciti među stvari. Ne, da šta to nije jasno. Danijela, Danijela. Ne, da li ima Danijela da je vlasnik stana od sutra ujutro? Jes, jes. Tako je. Pa, završi. Jer ti to od suda pravo sam. Oh, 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 služi, to je to, ja sam popisan kvazi, mislim, mam da ti, to je to. Žali, piše tamo da se isam i ja sam svim licima i stvarima, znam. Tako je, ja. Ma ne to je što ti bi mi stače. Tako je, pa naravno. Nuhom gledu. Pa ne ostao vaši akutnik i poteku i nema niko zna šta ćemo onda. Pa ne ti padne na tome što će. Ja to rešim. Završeno suđe. Pa tako je, završeno. Pa da, završimo onda. Pa da. Pa da. Pa da. Neće, to je to pravo stvarno izdruženje. Pravo stvarno uviću, sad u 12.01. Znači ima klauzu. Ma klauzu upravo slažnosti, ja sam dužan rok 15 dana, te 15 i dana, nisam. Znači, ja se moram do 12 sati i 7. Šta naprijed? Tako je, ja ušao u posti i šta je to? Ovo sam i 13 i dan, 10 i 7. Ali ako mi kad ovaj nema tu, može posti da ovaj ne stoji tu. Šta mi može? Ha? Možno je, nema pojma, jebem se, jebem se. Hoće da dođe samo zove policiju, da ćemo da udari mene od zavrata. Šta? Ponešne stvari, da vam i trati i to je to. Doviđenja, prijatno. Tu, normalno. Normalno. To nek, ovaj, ne, to je to. I sad ti ide, pa nek se tuži koju posledu, a da nema kad dođe policija, samo tebe, lupe, ja sam vas, šta je, sudsko rešenje. Znači, možda je kako hoću ugovor, sudsko rešenje, ne. Možda nije da ti vlasnik čega hoćeš, samo kad doneseš slučku. To je najvažnije. Pa da, pa to je to. Ona već je budeta sede i dođe kevu se i kevu. I na ne opara. Pa da, pa da, pa da. Tako je, tako je, tako je, tako je. Tako je. Malo, takav, mislim, a boli me kurac da samo nađem dva svedoka i popišem stvari i doviđenja prijatno. To je to. Važi, važi, ajde, ajde. Alo. Evo, može u 9 onda da dođe? Evo, važi sad ću. Molim. Alo. Ja? Pa sam da zameni dobrava u stepi. Ono, teško ide, pa ako nije problem da. Pa to je onaj kao kalao za nju stepi.